Evo, dragi moji, danas imamo receptan 2 u 1, kako bi ja to rekla, znači dva recepte dobijem u jednom. Ovo je jako zdravo za jetru i ovo je u stvari po receptu moje pokojne majke i pokojne bake, kako su pravile, samo što sam ja stavila nešto malko zdravije. Znači, ne kao oni što su radili, nego nešto zdravije. Pozdrav svima! Evo, danas ću vam pokazati jedan prirodan lek koji sigurno kupujete u prodavnicama ili kupujete kod nekog privatno. Znači, za čišćenje jetre. A sami znate šta je to? To je surutka. Surutka je znači stari lek od davnina i vidjet ćete kako će da napravi na sasvim prirodan način. I bez sirćeta, znači kad stavite sirće ili ono već kako se pravi sir, to nije već toliko zdravo koliko je ovo sa limunom. Znači, potrebno je samo dva sastojka, mlijeko i limun. Evo, to je sve. Mlijeko ćemo da stavimo na jednu tihu vatru, znači da se polako krčka i kad skroz provri onda ćemo da sipamo limun. Vidjet ćete već u toku videa kako ću ja to da uradim. Evo ovako, kao što vidite, mlijeko znači stavimo na šporet, na tihoj vatri, znači ne da bude previše jako, da ne stavite na devetku ili već koji broj, već imate trojka ili kako ko, nego onako na nekih 1/3 manje. Onda idemo da iscedimo limun, znači limun presečemo na pola normalno i iscedimo ga. I evo sada kada je mlijeko provrilo, znači samo sipamo ovaj limun unutra, znači ceo limun. I polako uzmete neku francusku ili nešto i mešate. Vidjet ćete kako se stvara onako ono kao sir. I naravno ovaj sir posle možete vidjeti već kako se vidi. Ovaj sir možete da jedete. To je najbolji mladi sir. Znate da ste ga vi pravili i da je čisto, čisto. Evo ovako još kuvate par minuta. Vidite kako se prave ove grudvice. To je isto kao što su naši stari pravili onako sa onim sirćetom. Tako sad sa limunom, kažem, mnogo je zdravije i možete da pijete svaki dan po jednu čašu. I sada dok se to još kuva, vi pripremite jednu cetku i jednu gazu kroz koju ćete to da procedite. Jednu šerpicu pripremite isto i tu ćemo da procedimo. I evo sada kada je gotovo, znači uzmemo samo i procedimo. I evo sad možete da vidite kako smo dobili sir. Vidite ovo. Vidite kako je lepo. I to možete da jedete za doručak ili za večeru. Možete da pravite i pitu sa tim. Možete da radite šta god želite. Ja ću da napravim jednu pitu sa hejdinim korama. To će vam isto pokazati recept. Tako da će iskoristiti i jedno i drugo. Evo, još ćemo malo da procedimo. Poslije ću vam pokazati kako izgleda surutka. Tako. Ako sad možete da uzmete gazu i da procjedite još da bude onako što više. Znači uzmete i samo slobodno ovako stiskate. Samo što je ovo malo još vruće. Evo ovako vidite. Uf. Stisnite koliko god možete. I evo sada vidite koliko smo dobili. Znači od litre mlijeka dobije se skoro pa litra surutke. To vam je čista surutka koju možete da pijete, znači svaki dan po jednu čašu šolju i to vam je super za čišćenje jetre. Kad se dobro ohladi, onda sipate u neku flašu ili u neki bokal, već gdje god želite i držite u frižideru, možda stoji od 3 do 4 dana. Kao što mnogi znate, sigurno da je jetra u stvari glavni organ za ceo naš organizam. Ako je jetra čista i ako nije masna, znači i mi ćemo biti zdravi. Ako je jetra masna i bolesna, znači, ni nama više ne može biti onako organizam, ne može biti zdrav. Jer to je stvarno glavni filter za čišćenje celog tela. A ovdje smo, kao što vidite, dobili mladi sir. Koji, kao što sam već rekla, možete jesti ovako sam uz nešto ili da pravite pite od njega. Vidite kako lijepo izgleda. Pogledajte ovo. Zar nije super?
I eto, dragi moji, nadam se da ste zadovoljni s ovim videom, da ste još nešto naučili ako niste znali. I živite zdravo, to je najvažnije. Znači, samo da živite zdravo i ne brinite se ni za što. Vidite vi ovo, milina. Ko želi, neka još malo posoli i eto ga, super, super stvar. Eto, dragi moji, nadam se da vam se dopao ovaj video, da ćete mi lajkovati, komentarisati i da ćete probati sami da napravite. Pa do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ljubim vas puno i pozdravljam. Vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao.